Stefanu Subotiću iz Belegiša za lečenje je potrebno još oko 230.000 evra da bi mogla da bude obavljena planirana terapija matičnim ćelijama. Stefan se i dalje nalazi u bolnici u Nemačkoj i čeka na novu metodu lečenja leukemije. Danas je u redakciju Radio Televizije Stara Pazova stiglo Stefanovo novo pismo, odnosno Stefanova nova molba. Komplikacije koje su mi već duže usporile lečenje se saniraju. Nastavljam terapiju panatinibom, koja me vodi u remisiju. Međutim, za čekanje remisije više nema vremena. Čim se prikupi novac, krećem sa novom metodom lečenja leukemije CART ćelijama. Samo da se prikupi novac. Jedino tako ću nastaviti da živim. Dobio sam novi vetar u leđa. Molim vas, potrebniji ste mi više nego ikad. Molim vas, pomozite mi, spasite moj život. Na računu fondacije imam 170.000 evra, dakle nedostaje još 230.000 evra. Molim sve koji mogu da mi pomognu finansijski, slanjem SMS poruke ili bar deljenjem objava. Jako mi je teško ovako vas moliti, ali drugi izbor nemam. Želim da se zdrav vratim u moj Belegiš, moje porodici, prijateljima, mom životu. Humanitarna organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović vas poziva da se za Stefana ponovo udružimo i u Inđiji 26. septembra, kada će biti organizovana manifestacija slična onoj u Staroj Pazovi, kada je prikupljeno preko milion dinara za Stefanovo ozdravljenje. Učestvujte u sportskim i kulturnim događajima posvećenim ovom hrabrom momku. Stefanu je dalje potrebna naša podrška i zato šaljite 360 na 30 30.